Ja sam Isidora Stanišić, nastavnica savremene igre u Baletskoj školi Lujo Davičo u Beogradu. Predajem glavni predmet u srednjoj školi na odseku za savremenu igru. A pored svog pedagoškog rada, savremenom igrom se bavim i kroz koreografsku i izvođačku umetničku praksu. Prijavila sam se za nagradu prosvetitelj kako bih široj prosvetnoj zajednici predstavila predmet koji predajem i ukazala na mogućnost njegovog doprinosa celokupnom sistemu obrazovanja. Iz mog iskustva, rad na improvizaciji, na kontakt improvizaciji, rad na kretanju praćenom muzikom i ritmom, kao i rad na osvešćivanju sopstvenog tela, utiče na razvoj dece i mladih veoma pozitivno. Mi generalno malo znamo o sopstvenom telu koje naseljavamo čitavog života. I uglavnom mislimo da tu ili nema šta mnogo da se sazna ili smatramo da je to tema za studente medicine. Međutim, naša postura i način na koji se naše telo kreće u prostoru oblikuje i naš način razmišljanja, razumevanja sveta oko sebe. Nagrada prosvetitelj je značajna zato što ne nagrađuje samo dobar nastavni proces, već hrabrost da se obrazovanje menja. Ona prepoznaje one nastavnike i edukatore koji ne funkcionišu samo u okviru zadatih okvira, već stvaraju nove okvire. Dakle, pružaju mogućnost da neke svoje ideje uobliče i realizuju. Svi oni koji posvećeno rade sa decom i mladima tako imaju priliku da razmene iskustva, da unaprede obrazovanje i da kreiraju jednu zajednicu koja će održati i pomoći da obrazovanje ostane jedan od najvažnijih stubova društva. Jer teško da bez tog stuba će uopšte i biti društva.